Znači, svi su asistenti, znači, ulaze u biljku i direktno, da kažem, štite u tom nekom prvom razvoju nekog kristo, kada može da budu uženaki, ovaj kukuzne pipe, pa i neka drepine pipe. Ovaj nesistemik, znači, on štiti ovu zonu oko samog, da kažem, semena i onog prijanca. Znači, samo tu ima zaštitu, a kasnije se nešto javim, mora da se ide korijenom. Evo, znači, možda se primenjuju u kukuruzu, suncokretu, tehno formulisan, znači, nanosi se na seme, ubaci se opne materije, nekad se pretera u dozi, znači, a piljka doživi određeni stres kada ste u kontaktu sa herbicidom i to je taj glavni zadatak.